sedam žena iz sedam seoskih domaćinstava. Iz različitih krajeva Srbije zajedno su kako bi se družile i razmenile iskustva. Nijedna od njih nije profesionalna kuvarica, ali svaka od njih će u najboljem svetlu predstaviti svoje kulinarsko umeće i običaje svoga kraja. Koja od njih će biti najuspešnija, odlučit će one same, međusobno se ocenjujući. Pobednicu očekuje nagrada od 200.000 dinara, a kome će pripasti, saznaćemo u poslednjoj epizodi serijala. Srbija, lepotica među svetovima, po mnogo čemu je posebna. Vojvođansku ravnicu severa, brežuljci pitome Šumadije uzdižu planinama na jugu. Ko je jednom prošao kroz Srbiju, zna da se njenoj lepoti i vrhunskim gurmanlucima ne može odoleti. Kuhinja moga kraja. Svojevrsna gastroavantura uverit će vas da je zaista tako. Putešestvije po Srbiji se nastavlja. Kroz ravnicu u centar Bačke. Lepa varoš Vrbas, ovo nedeljna je destinacija kuhinje moga kraja. Šaroliko stanovništvo, pa takva i kuhinja. Raskošna i bajna. Će se danas uveriti i sve ostale takmičarke koje će pravim bačkim ručkom ugostiti najiskusnija u ovoj ekipi, omiljena, šarmantna i duhovita Stefanija Mažić. Najiskusnija u ovoj ekipi, simpatična i na šalu uvek spremna, Stefanija je rođena i odrasla u Bačkom Petrovom selu. Sa roditeljima i 10 godina mlađim bratom. Svoje detinjstvo, iako vrlo skromno, pamti kao veselo i bezbrižno. Bilo je malo nemaštine i svega, ali u suštini bili smo ispunjeni. Više smo se družili, više smo imali prijatelje, gde smo išli jedni drugima, popričao si se, našalio, zapevo. Sve je to bilo drugčije nego sad. Kao prvo dete, ona je uvek bila tatina mezimica, pa je on uglavnom bio taj koji joj je gledao kroz prste, dok se majka u vaspitavanju držala sistema red, rad i disciplina. Tata mi nije bio strog, ali majka mi je bila jako stroga i tako sam odrasla u toj njenoj strogoći. Posle osnovne škole Stefanija je završila krojački zanat, a svog supruga Milenka upoznala je slučajno, kada je on sa nekim daljim rođakom njene majke svratio kod njih kući. Pa ja nisam ni znao gde ja idem. Onda sam nju video, baš je neku haljinu šila. I onda je taj njen rođak nju pitao za neku, da mu nađe devojku, nešto u tom smislu. A ona posle mene pitao, ćete i vama da nađem devojku. Rekao, ja sam meni našao. Našao, a ni devojka se nije mnogo bunila. Mada mu je kao 7 godina starijem momku uredno persirala. Sve sam vikala, vi... Na kraju mi je toliko prijela ta njegova pažnja prema meni i ljubaznost i sve to i na kraju eto, ja se udala za vi. Udala i to iz vrlo praktičnih razloga. Samo vikendom smo se viđali. Da te puste tata i mama da ideš svako večer u grad. Ne, samo je moglo vikend. Kad je već bilo tako, Mažići su našli rešenje i posle svega 2 meseca zabavljanja se jednom drugom zakleli na večnu ljubav.
Podrazumeva se da je tek punoletna mlada morala da dobije blagoslov svog oca. Tata mi je ovako rekao kad sam se udala, kakav si cvet izabrala, takav ćeš i mirisati. A ako se vratiš jednom kući, nazad ne. I nije bilo nazad, a Stefanija i Milenko su u srećnom braku već proslavili i zlatnu svadbu. Bilo prošle godine, 19. septembra. To smo nam deca priredila, koje su nas jako prijatno iznenadila, jer mi smo sami sebi pravili svadbu, u takvoj situaciji smo bili, da je bilo jako skromno obeleženo. Ali ovo je sad bilo prvo sa dragim, sa najdražima u životu što ima. Najdraži su prvenstveno njihovi sinovi, u čijem su vaspitanju složno i zajedničkim snagama učestvovali. Ako je tata rekao ne može i mama je rekla ne može. Ako je mama rekla može i tata je rekao može. Kad se roditelji usaglase, onda deca imaju svoj oslonac koji znaju da će dobiti podršku. Ako dobiju od majke, će dobiti podršku i od oca. Ili obrnuto. Mi smo imali sreće sa našom decom, mi nismo imali problema s njima. Pogotovo što se tiče učenja. Oni su oba dvojica izašli iz osnovne škole kao Vukovci. Ti Vukovci su u istom stilu nastavili i na ponos svojih roditelja daleko dogurali. Stariji Lazar je završio vojnu akademiju, oficir je u Vojsci Srbije, a mlađi Milorad je doktor ekonomskih nauka, koji se proslavio kao naš i jedan od najboljih fudbalskih sudija na svetu. Bio je na dva svetska prvenstva, bio je na evropskom prvenstvu, bio je sudio finale Lige šampiona. Sve ja to imam upisano, gde je sudio, kad je sudio, sve to pamtim. Blistavu karijeru Milorad je završio u Kini, a poslednjih godina živi i radi na Kipru. On je sad svoj čovek, ima svoju porodicu, ali majka uvek brine. Majka uvek brine. Koliko god deca da imaju godina, majka je uvek tu. Koliko za sinove, Mažići su isto toliko vezani i za unuke, koji svaki slobodan trenutak provode kod bake i deke u Vrbasu. Imamo 4 unuka i unukicu princezu koja nam je došla kao, što kaže, jagodica na šlag od torte. Kako je ponosna i vitalna baka po obrazovanju krojačica, koja i dalje svaki slobodan trenutak provodi u svojoj radionici, ima stalne mušterije i ne odustaje od svog zanata. Kod nas u mojoj familiji bila tradicija da mi je baba imala krojački salon, od babe mi je nastavila tetka i nastavila sam i ja kada sam došla ovde u Vrbas. Podrazumeva se da je svojim sinovima od malena šila garderobu. A ta praksa se nastavila i kasnije, pa su se obojica i oženili u odelima koje im je brižna majka napravila po meri. Ja sam ih molila da oni kupe gotovo odela, oni to nisu želeli, želeli su da imaju unikatna odela koje sam im ja šila. Ja se svog posla ne stidim ni dan danas i dogod mogu ja ću ga raditi. Kako najbližima, Stefanija i sebi pravi kreacije po meri i želji. A kao veliki zaljubljenik, ne samo u šivenje, već i u tkanje, ona vrlo uspešno vodi i aktiv žena prve mesne zajednice Vrbas, gde sa svojim drugaricama pravi raznorazne rukotvorine i od zaborava čuva stare zanate. Idemo na izložbe, idemo na manifestacije, gde ipak mi u našim godinama ispunjavamo ipak naše vreme, a i da mladi nauče od nas baka nešto. Od Stefanije može da se nauči štošta, jer je podjednako vešta i za mašinom i za razbojem. Želela sam da mi žene koje smo otišli u penziju da budemo ipak kreativne i da mi pokažemo nešto i mlađima. Tako Stefanija svoje bogato iskustvo i znanje deli sa svojim prijateljicama iz udruženja, ali i organizuje raznorazne kreativne radionice za sve zainteresovane, kojih je među mladima sve više. Kada nije u svom ateljeu, Stefanija održava lepo uređeno domaćinstvo. Mažići imaju mali voćnjak, sade ponešto i od povrća, a domaćica je posebno ponosna na svoje brižljivo negovano cveće, kojeg ima svuda u naokolo. Cveće obožavam i za cveće uvek imam vremena i uvek to želim da radim. Isto toliko voli i da kuva. Pored šporeta je redovna, a većinu recepata naučila je od Milenkove majke, budući da je u kuću Mažića došla vrlo mlada. Najviše sam naučila da kuvam od moje svekrve. Ona je od moje pokojne majke jako puno naučila. Naučila je i usavršila, pa sada odlično barata raznovrsnom i bogatom vojvođanskom kuhinjom. Ovde ima jako puno nacija i svi smo mi malo uzeli od nekoga nešto.
Nedeljni ručak je ovde zakon, a zna se da počinje supom i završava se slatkišima. I to onim ozbiljnim, koji traže i vreme i umeće. Torta se nekad pravila ceo dan. I kolače uopšte, i štrudle. Sve si morao da posvetiš vreme i pažnje. Mislim da sad ovi mladi malo imaju vremena i pažnje, pošto puno provode na radnom mestu i ne mogu sve to da stignu. Stefanija ima i vremena i volje, pa skoro svakodnevno Milenka obraduje najrazličitijim gurmanlucima. Za jelo mi nikad ništa nije teško i sve šta god požele, ja ću spremiti. Vidi se po meni da je sve dobro. Stefanija Milenkovu podršku, jasno je, ima, kao i on svu njenu ljubav, pa su mu na njen poljubac i oči zasuzile. Svoju najbolju drugaricu, zna se, obožavaju i njene saputnice, koje uskoro stižu. Supružnici su, evo, već spremni da ih dočekaju. Tu je naravno i bogato posluženje. Raznorazna peciva, slani rolati, kanapeji, ali i hleb sa mašću i alevom paprikom. Mezetluci, veliki izbor sitnih kolača, plus princes krofne, slatke pite i naravno osveženje. Sve je na svom mestu, a domaćini odlično raspoloženi i već pomalo nestrpljivi da što pre pozdrave gošće koje upravo stižu. Tu su i članovi Srpskog kulturnog centra Vuk Stefanović Karadžić iz Bačke Topole, a sa pogačom i solju spremna je i Stefanijina rođaka Željana. Šestorka se naravno, kako je i red, po izlasku iz kombija poslužila, a pažnju su im odmah privukli mladi folkloraši, čiju su igru veselo cupkajući sa zadovoljstvom ispratile. Momci i devojke u narodnim nošnjama su dame zaista oduševili izvodeći splet srpskih igara iz Bačke. Doček je bio srdečan. Upravo bio onako kakav sam ga ja zamišljala. Bili smo veseli mi sa njima, iako ja ne poznajem tu muziku i te korake. Razigrane i prezadovoljne igrom mladih članova kulturno-umetničkog društva, gošće su sa istom pažnjom uživale i u emotivnoj izvedbi stare pesme Kukuruzi već se beru, kojom se predstavila Emina Ibrahimović. Kukuruzi već se beru, haj, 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 kukuruzi već se šta mi radiš, moj dilberu? Šta čekaš, šta misliš, šta se ne ženiš? Devojka koja je pevala izbornu pesmu me oduševila. Volim plavu, haj, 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 volim crnu, volim plavu, alu mirem za garavu. O te tri, ne znam koju bi. Pošto su i šarmantnu pevačicu nagradile gromkim aplauzom, dame su požurile do svoje drugarice i njenog supruga. O, dobar dan. Dobro mi došle moje drugarice. Bolje vas našle. Ovo je moj suprug Milenko. Drago nam je. Koji smo 51 godinu u braku. Svaka čestitamo. Njih dvoje su jako slatki. Vidi se sloga u njihovom braku. I vidi se njihova ljubav i posle 51 godine brak. Pošto smo mi ovako želeli da vas dočekamo sa pravim vojvođanskim specijalitetima, tu je hleb sa mašću koje smo mi othranjeni, bundevara i ostale sitne kolače koje smo mi jeli u naše vreme.
Hvala. Hvala. Drago nam je što smo vaši gosti. I Mažićima je evo drago što su oni vaši domaćini. Stefanija, od čega prvo da krenem? Šta nam preporučuješ? Pa ja šta god zvolite. Je oku drago, vidite s time se poslužite. A onda ćete osjetiti ukus. Mudro zbori domaćica, od čega god da krenu, gošće neće pogrešiti. Složno su se prihvatile tanjira, znatiželjno razgledajući Stefanijine đakonije, ne znajući šta bi pre probale. Ovi hlepčići su, Stefanija, vrlo ukusni. Sa kikirikijem, jeli? Da, da. Mm. Kiflica je odlična. Vi, Stefanija, imate zlatne ruke. Hvala vam puno, trudila sam se. Trudila, nego šta? I trud je, evo, urodio plodom. Gošće su, vidi se, ponele dobar apetit, pa su zamezile od svega pomalo. Najviše mi se dopalo od hrane domaća kobasica. Izvrsna je. Kobasica vam je fantastična. Slanina takođe. A posebno bih vam pohvalila tanjire. Pravi starinski tanjiri. Koliko su stari ovi tanjiri? Pa jako Fanija. Dugo, ko? Možda više nego što smo nas dvoje. U braku, mislite? A u čemu je tajna tako dugog i uspešnog braka? To pitajte mog supruga, možda će vam on bolje moći reći. Možete da nam objasnite? Nema tu tajne. Prvo treba biti u slozi, treba imati uzajemno razumevanje i ljubav, što se ono kaže. Žive u tolikoj ljubavi posle toliko godina zajedničkog života. Ja sam naučila od njegove majke da pripremam ovako dobru hranu i zato sam ja privezla u srce moje i njegovo tolike godine. Bravo. Bravo. Da li to znači da kad ste se udali niste znali da kuvate? Jako malo. Jer sam bila vrlo mlada i jako malo sam znala. Sve što nije znala, domaćica je naučila, a sa ovoliko godina iskustva i usavršila. Pa je njenim specijalitetima sada teško odoleti. Pa nije valjda nećete probati doći u Vojvodini bundevare. Hoćemo. Breskvice. Zorice, ja bih da hodim u Devaru. Leba i masti. Nemojte deliti koliko pojedete. Da. Nas dve volimo da podelimo, tako ko vas dvoje, pa da vidimo. Da li ima neka posebni recept za ovaj hleb sa maštom? Pa to je domaći hleb. Uh-huh. Domaći hleb i domaća mast i domaća paprika. Sve domaće i sve ukusno. Naravno, hleba, masti, paprike koje sam morala da probam, jer me to podseća na detinjstvo. I kolači Stefanija su mnogo lepi. A kažite mi, vaš suprug šta voli da mu ispremite? Medir. Bravo. A nisu ni dame bile preterano probirljive. Jele su sve, hvaleći svoju šarmantnu drugaricu i njeno, kako slano, tako i slatko posluženje. Kolača je bilo raznih, više vrsta, ali probala sam breskvicu i dopala mi se. Ja sam probala pitu bundevaru i stvarno mi se jako dopala. I vanilice koje su bile divne sa džemom, domaćim. Uživale smo u tradicionalnoj hrani ovoga kraja. Mezile bi one i ćaskale ko zna još koliko, ali sada je već vreme za izlet. Dobar dan. Evo, ja da vam poželim dobrodošlicu ispred turističke organizacije opštine Vrbas i jeste spremni za izlet danas? Naravno, jedva čekamo. Gošće su, evo, spremne za pokret, ali glava kuće ima nešto vrlo važno da doda. Ne znam da li ste videli, gore na kući na ulici ima grb Kraljevine Srba, Hrvata i Slovenaca Sokolskog društva. Videli smo. Grb potiče iz 1927. godine i Milenko je na to sa razlogom ponosan, budući da je i njegov otac bio član tog nekada čuvenog društva. Mi to je jedna od znamenitosti našoj kući. Zašto nam je čast. Hvala vam. Gošće su se srdačno pozdravile sa Mažićima i sa njihovom prijateljicom Milicom Milović iz turističke organizacije Vrbas lagano kreću na izlet. Stefanija će zna se u kuhinju. Opasala je kecelju i u pomoć pozvala rođaku Kseniju. Prvo na redu je, naravno, predjelo. Pravim dve pite. Jedna je sa spanađem, druga je sa paprikom. Dobro zvuči. Senko, ti seci papriku, ja ću da sečem spanađ. Dobro. I jeste tako. I dobro i lako. Stefanija evo sitno secka spanać, a Ksenija papriku pečenu. Sada, spanać ide u činiju sa sirom. I ovu drugu činiju ide paprika.
Stavit ćemo malo začina. Jednu kašičicu na spanać sa sirom, drugu na papriku sa sirom. Stavljamo jaje. Celo. I to, naravno, u obe činije. Malo bibera. Šefica meša fil za jednu, Senka za drugu pitu. Sad već mogu da filuju kore i pakuju pitice u uljem podmazan pleh. Prvo ćemo praviti sa spanaćem. Pomoćnica je brzo premazala prvu koru mešavinom ulja i vode, a domaćica će da rasporedi fil sa spanaćem. Kora premazana, nafilovana, a sada evo i smotana u pužić. Posle Stefanije posla se prihvatila Ksenija, koja se pokazala jednako spretnom. E, sad ćemo da pravimo pite sa paprikom i sirom. Princip je isti. Kora se prvo premaže, pa nafiluje i smota u pužić. Ove su pitice ukusne, od domaćeg i sira, jaja, domaći naš spanać, paprika i to. I jako lepo ide da bude predjel. To je to. Jedna po jedna, pite su spakovane u podmazan pleh i spremne su za rernu. Dok njih dve polako, ali sigurno spremaju današnji ručak, gošće predvođene Milicom stižu do centra Vrbasa, gde će prvo obići gradski muzej. Ovo je stari istorijski deo grada. Ono što je od njega ostalo, s obzirom da je nakon Drugog svetskog rata dosta ovde porušeno i izgrađeno. Zgrada gradskog muzeja izgrađena je 1900. godine i pripadala je nekada apotekaru Karlu Šuhu. Pa ajde da pođemo da vidimo, da upoznamo kustosa i da prođete kroz izložbu. Ajmo. Ovaj muzej osnovan je 2015. godine, a u stalnoj postavci ima četiri zbirke: arheološku, istorijsku, etnološku i zbirku istorije umetnosti. Naše dame ispred muzeja dočekuje viši kustos, istoričar Boro Vojinović. Mi smo na samom početku, to je arheološko odeljenje, zbog toga što je to priča koja ide najdalje u prošlost i prati se kako je život tekao od neolita pa do srednjeg veka. Vrbas u kontinuitetu je naseljen od praistorijskog doba. Veliki broj arheoloških nalazišta lokaliteta je pronađeno na ovim prostorima, nekoliko njih je i istraženo. Jedan od njih je svakako Čarnog, on je i najpoznatiji. On je u suštini bio žitnica, služio je za sakupljanje žita. Pronađen je veliki broj peći koje su služile za sušenje žita da se ono ne bi ubuđalo tokom čuvanja. Najinteresantniji mi je bio eksponat gde se čuvalo žito, to jest sušilo i prebacivalo u tu drugu ogromnu zemljenu posudu. Pošto su saznale ponešto o takozvanom prvom Vrbasu i eksponatima starim više od 700 godina, dame su obišle i deo koji govori o novijoj istoriji ovog grada. Recimo, početak 20. veka Vrbas je imao i to i ta takmičenja, izbor mis Vrbasa, pa evo jedna devojka Teodora Sekelji, ona je te 29. godine izabrana za mis Vrbasa, a ovde verovatno niko od vas ne bi pogodio, to vam je jedan usisivač. A vlasništvo je porodice Pehan, to je najpoznatiji slikar koji je živeo i ovde stvarao s kraja 19. početka 20. veka. Pored ove preteče usisivača, sačuvani su i drugi delovi pokućstva. Upotrebni i odevni predmeti, zanatsko oruđe, komadi nameštaja, kao i nakit, koji su dame iz takozvanog građanskog staleža tada često nosile. Da li su žene imale u to vreme devojačku spremu? Jesu, i devojačku spremu i miraz. Možemo to pogledati u drugoj prostoriji. Zanimljivo. Posebno našim takmičarkama koje su požurile u etno kutak gradskog muzeja, čiji je jedan od autora upravo njihov današnji vodič, Milica. Ovdje imamo, na primjer, jednu predstavu devojačke spreme. Od rođenja ženskog deteta, majke i bake su spremale devojačku spremu koju ona nosi kad se udaje, a tu spada ogroman broj predmeta. Od jastučnica, posteljine, peškira, čaršava, stolnjaka, znači baš ogroman jedan broj predmeta. Poenta je bila da to bude
izuzetno bogato. Posebno mi se dopala prostorija u kojoj se čuva devojačka sprema, što je danas veoma retko naći bilo gde u privatnom nekom posedu. Iščezlo jednostavno, taj običaj se više ne primenjuje. Retke primerke veženih, ručno tkanih i veženih peškira, zatim odeće koja se pripremala za devojku kada se uda. Razgledajući bogatu zbirku ovog muzeja, dame su stigle i do skoro potpuno sačuvane nekadašnje apoteke kod Krune, vlasništvo u Vrbasu poznate porodice Leskovac. Ova apoteka je naručena i došla u Vrbas 1895. godine, naručila porodica Leskovac i ona se decenijima bavila tim zanatom na jedan drugačiji način nego što to danas rade apotekarske ustanove. Prilikom obilaska muzeja posebno me oduševila prostorija gde se nalazila stara apoteka. To me mesto posebno privuklo jer sam i sama radila u toj delatnosti. Vratila sam se u ono vreme gde su stojnice postale stari recepti i stari propisi. Ovom pričom i obilaskom stare apoteke, dame su završile ovu posetu gradskom muzeju i prepune utisaka, evo polako kreću dalje. U kuhinji Stefanija i njena pomoćnica počinju pripremu glavnog jela. Moje čuveno dinstarno meso, ne uljim, ništa ne radim, samo stavim začin, stavim malo vode i folije i stavi se u rernu da se peče. Evo, svinjske šnicle su već u plehu. Uz ovo ću jelo napraviti cušpajz od tikvice koje se ovde u Vojvodini cušpajz jako koriste i ja rado spremam kad imam veća slavlja. A i ova se prilika može nazvati baš tako. Meso je poređeno u pleh, dobro začinjeno i zaliveno šoljicom vode. To je sve. Sada ću da ga prekrijem folijom i daću senki da ga nosi u rernu da se peče. Rečeno, učinjeno. Evo je folija i meso može u rernu. Izvoli da nosiš da se peče. Na koliko stepeni da ga stavim? Stavi ga na 200 stepeni, neka se peče. Sada ću da počnem da spremam cušpajz od tikvice kao prilog. Da vidimo. Prvo, u šerpicu ide sitno seckani crni luk. Srednja glavica. Malo ulja, da može luk da se malo proprži. Dok se luk dinsta, ja ću da izrendam tikvicu koje ne gulim, pošto je mlada, sa korom, tako je renda. Domaćica renda li renda, a luk se na ringli dinsta. Stavit ćemo tikvice da se dinstaju u šerpu sa lukom, dodat ćemo malo vode i dodat ćemo začin. Tu je šerpica, u njoj luk, sada i tikvica. Stiže kašika suvog začina. Sada ću dodati malo vode, mirođiju, začinsku papriku i pavlaku. Evo je mirođija, za njom mlevena paprika i na kraju pavlaka. Iskusna i sigurna Stefanija je bez pomuke sama privela kraju pripremu ovog čuvenog vojvođanskog cušpajza. Njene saputnice posle gradskog muzeja stižu do prve mesne zajednice Vrbas, gde je smešteno i lokalno udruženje žena, čija je predsednica upravo današnja domaćica, Stefanija. Dragi naše, dobro nam došle u ovaj naš lepi Vrbas, u našu mesnu zajednicu, u tkačku radionicu. Mi ovde uživamo baš u raju, jako nam je lepo. Dođemo skoro svaki dan, radimo, tkamo, pričamo, slušamo muziku uz put, tako, ugovaramo ku žene i tako, a još smo od koristi. Šta je ono što najviše volite da pravite? Ja da vam kažem iskreno, lično volim najviše ponča da radim. Onda ove prostirke na kauče, na trosede i posede, tako, pa krpare, pa baš imamo puno stvari koje radimo i svaka malte neopredeljena tako. Ovo, ono. Mene interesuje, da li ste, ko vam da ideje, ko vam je kreator? Da li svaka sama bira šta će raditi? Ne, to naša predsjednica Stefanija, ona nam je ovako glavni boj za to.
Ona noću ne spava, njoj, e, to nam je tako uzrečica, njoj naviru misli tako ovaj noću ona. Inspiracije da ona misli. Sofija je svojom opaskom slatko nasmejala Stefanijine prijateljice, koju su jedva dočekale da malo pažljivije i izbliza pogledaju rukotvorine ovih šarmantnih dama. Kako je divan ovaj pončo. Od kog materijala je rađen? Ovo je čista vuna. Vuna. Osjeća se. Da, da. Koliko vam vremena treba ovako da uradite ovaj jedan pončo? Pa s obzirom da mi tako radimo samo popodne, pa to jednu nedelju dana sigurno nam treba da bismo uradili. Dragani se dopao pončo. Jeleni su pažnju privukle debele vunene čarape, a Miljana je sebi izabrala kapicu. Evo, pošto ja kao profesionalni vojnik navikla da nosim beretke i to, kod mene u Vranju se čarape pletu na peti gala. Da li se i ovde, a kapa? Ovo je heklano. Ovo je heklano, ali isto može i da se štrika na peti gala. Može i na dve, pa posle sastaviš. Oduševljene radovima ovih spretnih dama, gošći su napravile pravu malu modnu reviju u udruženju žena, kao da će zaista na pistu. Ne prestaju da isprobavaju stvari, savjetujući jedna drugu. Zvoli. Da vidim kako meni to pristaje. Bravo. Mislim da ću... Fantastično. Ništa, ja idem kući. Sa njim, naravno. Ove žene imaju zlatne ruke. Ovo su prava umetnička dela. A vidite mene? Jao, jeko uz tu haljinu. Predivno izgledaš. Ali kako je prijatan. Stvarno. Kako je dobar materijal. Puno ima lepih odevnih predmeta. Domaćice su jako bile prijatne. I sigurno ću pred zimu kupiti neki komad odeće. Meni ovo, za moj dnevni boravak, fantastično. Ja mislim da ću ja sa ovim kući. Pravo za Vranje. Crni luk. Lepo, lepo. Super, super, super. Jelena, Dragana i Miljana su svaka po svom ukusu izabrale ponešto. I lepo se opremile. Dok su se one modirale, dvojac u kuhinji Mažića već je počeo pripremu poslastice neobičnog imena Lud Lab. U šerpicu prvo ide 5 celih jaja. Zatim... 250 grama šećera koje stavljam na ringlu da se kuva fino. Jaja i šećer su na vatri. Stefanija započela, Senka će da nastavi. Senko, ajde ti sad mešaj ovaj film polako, stavit ćeš posle čokoladu, a ja ću da pripremam korp. Jedna kašikica masti ide, jedno jaje, 150 grama šećera koje ću sad mutiti. Pomoćnica pored šporeta muti kašikom, šefica, evo, mikserom. Dodaću kašiku kaka. 150 grama brašna. Jedan prašak za peciju. I 100 ml kisele vode. Još jednom mikser u ruke. Par minuta mućenja i testo za koru samo što nije. Pošto sam koru umutila, sada ću da je raslijem u tepsiju. Umućeno testo za koru se seli u podmazanu i brašnom posutu tepsiju. Sada ćemo da stavimo višnje gore. Što više višanja, s time bolje. Biće kolač ukusniji. Verujemo. Jel može čokolada? Može, stavi slobodno čokoladu. Slobodno. Senka sada jajima sa šećerom dodaje čokoladu, a Stefanija testu i dalje dodaje višnje. Po sistemu, što više, to bolje. Sada ću da prelijem moj kolač sa sokom od višanja, da bi bio sočan. Senka, molim te, odnesi ga da se peče na 180 stepeni. A ja ću da pogledam fil, da li je fil kuvan. I... Šta kaže šefica? Fil je kuvan, može da ide na hlađenje. Posle kada se fil ohladi, pa umuti se sa margarinom. Prvo fil na hlađenje, pa onda kora na filovanje. Stefanija u kuhinji radi punom parom, a njene drugarice su još u udruženju žena, gde su Nadica, Zorica i Ceca poželele da se i same oprobaju za tkačkim razbojem.
Slušajući Sofijine instrukcije, Nadica se, evo, pokazala kao dobar đak. Brzo uči. Eto, kako je lako, je? Pa lako, a treba doći do te faze. Da, do, kad dođeš do otle, kažem pesma. Jedna od Stefanije i koleginice mi je pokazala one osnovne pokrete koji su zapravo jednostavni i koji slede nakon izuzetno teške pripreme koja se zove snovanje. Nadica je posle početne nesigurnosti ušla u štos, a mesto za drugim razbojem zauzela je Ceca. Da i ona proveri svoje umeće. Jel mogu još jednom? Pa kako da ne, možeš celu krpu, ja se neću vidjeti, ja ću tu da stojim i sam vadim. Imala sam želju da tkam na razboju, to sam i probala i Stefanina drugarica mi je rekla da sam bila dobra. Nakon Cece za razboj je sela i Zorica, pa pažljivo slušajući instrukcije nastavila da tka. Sve tri su se dosta dobro pokazale, a domaćice su im sa zadovoljstvom ponudile da sledeći put dođu na pravu obuku. Mislim da Vrbaščani treba da budu ponosni što ovako jedno udruženje postoji u njihovom gradu i trebali bi možda malo više da uključe mlade koje će jednog dana naslediti ove divne, divne, predivne dame. Oduševljene gošće su se pozdravile sa Stefanijinim prijateljicama koje su ih ispratile do samog kombija, poželevši im prijatan ručak. Raspoložena šestorka polako kreće nazad, a njihova domaćica u kuhinji pripremu deserta privodi kraju. Kora sa višnjama je lepo ispečena i isto tako prohlađena, baš kao i fil sa šećerom, jajima i čokoladom, kome je Stefanija sada dodala i margarin. To je to! Umućen fil se seli na koru i lepo razmaže. Ručak je spreman, pa Željana već postavlja sto u trpezariji. Beli vezeni stolnjak, zanimljiv cvetno-voćni aranžman, svećice, čaše i naravno escajg i on ukrašen cvećem. Kartice sa posvetom za svaku od dama. Još malo cveća u tonu, jelovnici i kartice za ocenjivanje, plus osveženje. Sto je pod konac. Samo još gošće da stignu. A evo i njih. Milica ih je kratko pozdravila i ispratila na ručak. Kakav ambijent! Vau! Iznenađenje! Već na prvi pogled zadovoljne, dame su se udobno smestile, diveći se ručno rađenom stolnjaku. Pogledajte koji stolnjak. Da. A tek rat na njemu. Da, da. Pogledajte pribor. Imamo i posvetu. Da, da. Stvarno? Poruka. Stvarno, stvarno. Dobra poruka za dobru osobu i dobar prijatelj iz dobrog razloga i dobro vreme za dobar dan u dobrom raspoloženju. Dobrodošli. I ja. Divno. Tako. Emotivno. Ali svaka poruka je za... jest. Ko će da pročita umesto mene? Evo ja ću. Ajde. Recept za današnji dan. Jedan smešak za dobro jutro, obilje osmeha za dobro raspoloženje, brdo veselje za ceo dan. Dobrodošli. Hvala. E, svaka je čast. Recette pour cette journée. Un sourire pour la bienvenue. Un grand sourire pour être de bonne humeur. Et beaucoup de bonheur pour toute la journée. Bienvenue. Hvala za iskreno prijateljstvo koje će ostati zauvek u mom srcu i mojim mislima. Dobrodošli. Stefanija se potrudila da svakoj svojoj drugarici napiše po par dirljivih rečenica. Lep gest, nema šta. To nam je onako baš najlepša dobrodošlica. Bila sam na ivici suza. Hoćemo li pod ovim utiscima lepim da ocenimo ambijent? Hoće. Ajde. Prvo što se ocenjuje jesu ambijent i dobrodošlica, kojom su Stefanijine drugarice zaista oduševljene. To me je posebno iznenadio. Znači, onako osetila se baš ta toplina, ljubav iz ove kuće i porodice. Ovaj prvi zadatak su sa osmehom na licu brzo i lako obavile i poslužile se limunadom, iščekujući Željanu sa korpicom. Ona će danas biti zadužena da kartice sa poenima Stefanijinih saputnica budu na sigurnom. Ćemo da pogledamo jelovnik. Obavezno. Obavezno, tako je. Predjelo ljubavnog gnezda. Pa kako će biti drugačije nego ljubavnog gnezda? Neka pita. Pa možda. Ja mislim da jeste. Gnezdo uvijeno. Ma pita sa vijača 100%. Jelena, Miljana i Ceca precizne. Jeste pita i to ne jedna, nego dve.
A glavno jelo? Čušpajz. Kako? Zorica i ja znamo šta je. I ja znam šta je. Ja ne znam šta je cušpajz. Je se tako kaže? Cušpajz. E, ja znam to. Kao cušpajz. Mi u Vranji to nemamo. Ne znam, meni na sam naziv povezujem nešto sa... što ima u špajzu. Ne. Miljana, Miljana. Neko meso. Čušpajz. Miljana, kad je meni svekrva prvi put spremila, cušpajz. I ja sam tako mislila da je nešto što se uvek nalazi u špajzu. A u stvari? Nije. Nadica, Zorica i Jeca su izgleda rešile da Draganu, Cecu i Miljanu ostave još malo u neizvesnosti. Neka da im ostavimo to. Pa ništa, sačekat ćemo. Naravno. I poslastica je interesantnog naziva. Eto. Ludla. To već. Šta može da bude tu? Ja to je... postavljam. Nešto ja ludo sigurno. Šta je? Ne znam. Ali slatko je sigurno. Sigurno. Zato se i zove poslastica. Šta bi sad naša Stefanija rekla? Videćemo. Baš tako. Prvo što ćete videti je svakako predjelo koje Stefanija u kuhinji upravo servira. Na tanjer za početak ide pita, komada dva. Stavila sam jednu pitu od spanađe, jednu od paprike. Gde su pite, tu je i meze. Red šunke, red kobasice. Pa malo suvog vrata i slaninice, plus isto toliko kačkavalja. Dekorisat ću sa paradajzom, šargarepom i krastavcem. Evo ga paradajz, na kriške isečen, kolutići krastavca, ružice od šargarepe i par listića peršuna za kraj. Stefanijino ljubavno gnezdo je spremno. Dve pite, jedna sa spanaćem, druga sa paprikom, plus domaći mezetluci i salatica pored. Bogato i pravo vojvođansko predjelo može na sto. Pravo ljubavno gnezdo. Jes, ega pomalo. Malo jeste obilnije, onako bački, ali kako bi bilo sa jednim gnezdom? Hvala. Željana je poslužila raspoložene gošće, koje su izgleda jedva dočekale da probaju ovo ljubavno gnezdo, pa su se brže bolje prihvatile posla. Najmlađa standardno baš pri apetitu, ali vidi se da i ostale jednako uživaju. Miljana, opet si najgladnija. Jedno gnezdo sa paprikom, ukusno, meni se sviđa. A drugo sa čime? Paprika i sir. Jeste. Ja mislim tu spanać. I to je tačno. Pita sa paprikom je stvarno ukusna. Miljana zna, kod nas se paprika dosta koristi u jelovniku, ali sa paprikom ne pravimo pitu. I kod nas prvi put čujem sada se paprika. Ali odlična kombinacija. Jeste. Ljubavno gnezdo je bilo odlično. Neobično je bilo servirano, ukrašeno, suhomesnati domaći proizvodi naravno takođe su bili lepi, a eto ta pitica sa paprikom i sirom izuzetno lepa je bila. Posebno mi se dopala ta pita sa pečenim paprikama i sirom. Pravo ljubavno gnezdo. Obe su lepe pite. I lepo vam idu. Tanjiri se lagano prazne, mada je jasno da se dame ipak čuvaju za glavno jelo. Stefanija stvarno nije štedela na porcijama, ali su i gošće dale sve od sebe da što više ispoštuju svoju najiskusniju drugaricu. Sve je prelepo, ali ja ću se ipak sačuvati za glavno jelo. A šta će biti glavno jelo? Videćemo. Za mene je bilo preobimno, ali lepo. Lepo, lepo. I već je vreme za ocene. Pa se šestorka evo spremno latila olovaka da ubeleži impresije za ovu prvu turu tanjira. Kako su završile, tako je i Željana stigla sa korpicom. Ja sam primetila da tamo imamo jednu prelepu šoljicu, ako hoće Svetlana da je donese sa slikom naše domaćice. Naravno da hoću. Da stavimo ovde na stolu, pa bit će nam bliže dok ne dođe ona. Baš ste se odomaćile, kao kod svoje kuće. E tako, na sredinu stola. Šolja sa slikom Mažića je tako završila na počasnom mestu. A Stefanija je već počela da servira glavno jelo. Stavljam meso koje je jedinstveno. Stavit ću cušpajz. Sa tikvicama. Za dekoraciju ću staviti malo krompira. Mladog, pečenog u rerni. Uz to, evo malo paradajza,
peršun kao dekoracija i par ružica od šargarepe. Vojvođanski cušpajz sa tikvicama, pojačan ozbiljnim šniclama i pekarskim krompirom je lepo serviran, a sada već i poslužen. E pa dame, ovo je cušpajz. Jeste. Ovo vidite, narandžasto. Šta ima od povrća unutra? Ja bih rekla da je od tikvice. I drugi put jeste. Sada su i Dragana i Ceca dočekale svoje glavno jelo, a Miljana je već probala i kakvog je ukusa. Ona je opet krenula prva, pa su za njom i sve ostale složno prionule na vojvođanski cušpajz. Bez mnogo priče, ali sa dobrim apetitom. Za sada ćute i mirno jedu. Kako god da se zove ovo jelo, meni se veoma dopada. Zove se cušpajz. Cušpajz ili čušpajz? Cušpajz. Kako god se to zvalo, ja ću to sigurno praviti. Lepog je ukusa, prvi put jedem, nisam imala prilike ni da spremam, ani da jedem. Znači, vidim da ima graška od povrća. Nema. I tikvica. A šta još nam je stavila Stefanija? Stvarno, ne znamo. Ima za stolom i onih koji znaju. Znala sam šta je cušpajz. To se kod nas redovno priprema, naročito u letnje vreme. I ja prvi put ovo jedem. Mislim da ima luka unutra isto. Da, dinstan luk sigurno. Ali je lep ukus. Ima luka, crnog i jeste dinstan. Kremenadla je fantastična. Jako je dobro. Šta god da ima u ovom cušpajzu, nemam vremena da vidim šta je. Ja sam gladna. Krompir. Cušpajz. Idu odlično. Idu, vidimo. Idealno sve začinjeno. Da. Jako se lepo uklapa. Jeste. Za cušpajz nema zamerki. Pljušte samo komplimenti. Jako je ukusno i lepo. Meni je, eto, prvi put da probam to, savršeno je bilo. Ručak je bio božanstven. A meso mekano kao duša. Baš meko. Ja. I toplo. Sve po PS-u, kako je i red. Pekla ga je verovatno u redni, preliveno sa vodom. Sigurnom, da. Nadice, da li se možda nedeljom sprema čuspaj? On se uglavnom preko nedelje sprema. Preko nedelje. Da. A nedeljom sosevi. Aha. A šta jedete od ponedeljka do nedelje, mislim, do subote? Pa jedemo svašta, ali su određenim danima bila određena jela na meniju. Uglavnom, sredom i petkom su bila posna jela. Subota je dan za testo, za nas. Uz neku laganu čorbicu. Nadica verzirana i uobičajeno sigurna, pa su njene saputnice dobile iscrpno objašnjenje. Postoji tako u Francuskoj nešto ne. Slično? O, meso, naravno, paradajz, krompir, da. Ali ovo, ne. I meni je baš prvi put ovo i da probam i da vidim. Devojke su razmenile iskustva, slatko se ispričale, ali i dobro jele. Pa ih je Jeca, koja je prva spustila viljušku, podsjetila šta im je činiti. Ako ste završile, da damo ocene. Možemo. Možemo. Kako već to ide, gošće ocene upisuju vodeći računa o poreklu i originalnosti svih namirnica, kao i o načinu na koji su sve one iskombinovane, pripremljene i servirane. Isto tako boduju se miris, ukus i prezentacija svakog jela pojedinačno. Evo, i treći zadatak za danas je izvršen. Stiže Željana sa korpicom, pa Stefanija u kuhinji može da servira za danas poslednju poslasticu začudnog imena Lud Lab. Na tanjer prvo ide parče kolača, preko njega malo topljene čokolade i kao dekoracija višnjice koje su kandirane u šećeru i preliću sa sokom od višnje. Jedna od omiljenih Stefanijinih poslastica Lud Lab je servirana. Bogat čokoladni kolač sa višnjama, ukrašen istim kandiranim voćem, preliven čokoladom i opet sirupom od višanja, za kraj ovog bačkog ručka je upravo poslužen. Prelepo izgleda. Jeste, jedva čekam višnjinast. Da probam. Probajte, pa da čujemo utiske. Ekstra, fino, mekano, sočno. Čokoladno, a višnjama je posvežao. Kolač je bio super, bio je sočan, nije bio jako sladak, višnje su bile osvežavajući i generalno obožavam kombinaciju čokolade i višnje. I nije Zorica jedina. Ta kombinacija slatke čokolade i kiselkastih višanja je izgleda svim damama po volji.
Ja taj kolač obožavam. U meni fantastičan. Za svaku pohvalu. Znači, kolač je savršen. Jeste. Ovo je želatin, nadam se. Da, izgleda želatin. Da. Želatina nema. U soku od višanja. Glazura je odlična. Pošto su manje više uspešno rastumačile recept, dame su se svojski potrudile da pojedu što više, ali biće da ih je posle obilnog ručka Stefanija ipak malo precenila. Sa polovičnim uspehom su savladale desert i spremno pootvarale svoje kartice da upišu za ovaj ručak poslednje ocene. Podsećamo, na kraju serijala titula najbolje pripašće upravo onoj domaćici koja je od ovih svojih gošći dobila najveći broj poena. Kartice odoše u korpicu, korpica sa željanom, a gošće su i današnju domaćicu rešile da dozovu pesmom. Crven fesićano, crven fesić joj nanice, crven fesiću dragana moga joj nano nanice. Smo vas ugostili. Perfektno. Oj, mi smo sa vama. Naravno. Ja, baš mi je drago. Čim je Stefanija ušla i videla da je šoljica na stolu, ona se oduševila. Supružnici su, kako već to običaj kuhinje moga kraja nalaže, sišli sa punim rukama poklona, koje je gošćama podelio Milenko. Odećemo malo jedne skromne poklone od turističke naše, da ste bili kod nas u Vrbasu. Hvala. Naravno, sa sobom će poneti i kartice koje im je Stefanija ispisala. Ali nije to kraj darovanju. A ovo vam je, drugarice, moje delo. Vidjet ćete šta je. Pa ćete se setiti kad budete koristili da sam i ja tu sa vama. Hvala. Jao, što je lipo. Ja. To su vam neseseri da imate šminku da stavite. I nosit ćemo uvek sa nama. Pored nesesera, tu su i interesantni broševi kojima su se dame istog trenutka zakitile. Ovaj broš slaže se uz moje minđuše i rado ću ga nositi. Evo, ja sam okačila jedan od poklona koji stvarno nosim sa sobom i uvek ću misliti na nju. Pošto smo mi u pesmi pevali o ljubavi i poljubcu, ali može jedan poljubac? Pa da, sve može. Pa možemo da zapevamo i zaigramo. Njih dvoje su meni toliko zajedno, kad ih vidim zajedno slatki, onako upakovani su. Jedna duša, dva tela. Za kraj ove posete Vrbasu i Mažićima stigli su i sinovi Stefanijinog devera, koji su ih sve svojom pesmom razgalili. Jako je emotivno i veselo. Stvarno, nemam reči. Rekla nama da mi daš te tvoje rose što imaš. Vi mene varate, samo da mi kose mrzite. Vi mene varate, samo da mi kose mrzite. Svi smo se veselili i čak je bilo malo i suza. Emotivno dirljivo. Uživala sam. Ja sam samo hteo da kažem da su naše gošće došle u kuću gde je rođen Milorad Mažić, naš legendarni čuveni sudija. I najbolji srpski fudbalski sudija je zaslužio aplauz maminih drugarica, koje su pred polazak dobile i fotografije sa njegovim potpisom. Naši muški članovi porodice će biti posebno iznenađeni kada budu videli fotografije njihovog sina, našeg proslavljenog fudbalskog sudiju, Milorada Mažića. Ali, gospodine, nemojte zaboraviti i mog kolegu, vašeg drugog sina. Potpuno si u pravu što si to rekla. Jest. Tako je. Bravo za gošće i sve Mažiće. Karavan kuhinje moga kraja ide dalje. Za 7 dana ponovo sa vama. Doviđenja.